Creo de puta madre. Pa neće da što se vratio na ovu stranu. Zajebo nas. Šta radiš ti? Šta radiš ti? Kako voziš to? Nema zadnju patiku. Ha? Nema zadnju. Nema zadnju? Pa koči malo laganije, brate, se vozio nekad pozadi. Brate, ono sve nabije ruke ovde zbog tebe. Kako ne, kako neću stići do pumpe, e? Mm-hmm.